Njegovo ime, nećete verovati, Radenko Stojanović, ali svi ga znamo kao Vudu Papaj! Evo, zvoli ovde, mikrofon je vaš. Ajmo jedan za Vudua. Imala je bolji nastup od tega. Daj ga! Bolje igrala. A šta da radim kad ovde prijatelji moji, kad ovde djevojka na koju bacam oči, tako redom dan za danom, na javnim mjestima s gitarom, naravno da uvijek neko dođe da me čuje, makar i krado. Ništa mi više nije važno, našao sam dobar band. Želim samo da sviram, da se okačim i to je sve. A šta da radim kad odu prijatelji moji, kad ode djevojka na koju. Ljudi s nama pričaju, a zašto si nervoza? Hey!